mi je ono, kakva sezona? No je, dobro se rema. Kakva sezona? Hoću li prvo ja ili će prvo da priča ona? Možete, znaš, da se nastavite. Možete da ime liči. Urnebesna sezona, što da kažem. Da, da. Kako to se po prvo noću zemljeno? Jako lepo, prijatno, opušteno. Razgovarali smo najnormalnije, totalno, odnos ono nebo i zemlje, odnosno na ovaj ovde. Tako da, eto... Je li to ono što si čakala, da vidiš u spoljnom svijetu? Da, ali, opet, kažemo, ima vremena, to je bilo tako prva, druga noć, polako, vidjet ćemo kako će da, biti. Da, da, ja čekam, za sad je super. Za sad je... Da li je tvoja porodica zvala, da li ste se čuli sa njima? Išla sam ja kod njih, vozio me Ša sinoć, razgovarala sa njima, malo, mislim, malo raspravljala, tako da... Tako da, eto, vratila se nazad kod njega, pa ćemo videti šta će biti. Evo, razgovaraš sada sa porodicom? Pa, mislim, ja sam razgovarala sa njima kod kuće najnormalnije. Mislim, nakon tog susreta, da li... Ne, nismo se čuli, ali, naravno, iću opet u Kragujevac, tako da bit ću kod njih. Pa ćemo videti vremenom kako će biti. Ja se nadam najbolje, mislim, znam da je neko vreme nemoguće, ali vremenom je valjda prirodno i normalno da se sve sredi. Šta, kako ti komentarišaš reakciju njene porodice kada je izašla, nije majka htela da je zagrli? Pa, bespotrebno, baš bespotrebno, uopšte, znači, nepojmljivo mi je posle toliko vremena da se vide. Možeš ti da budeš ljut koliko god, ali takva reakcija, mislim, to, ja to nikad ne bih uradio, znači izgrliš se, izljubiš, pa ako imaš nešto da zameriš, odete pa pričate nasamo, ne pred svima, ili se čujete telefonom, pa lepo popričate, sednete, klopate, pa polako. Tako da, ja bih tako, na primjer, uradio, tako da ovo samo kontraefekat, bespotrebno, evo, samo ću to reći, to su neke stvari u koje se ja ne mešam, apsolutno, ja bih volio da se izglede odnose, mislim, to hoće vremeno, ali... Ne kapiraju kako funkcioniše realite, kako sve funkcioniše, da mnoge stvari koje, na primjer, sad meni pošalju fanovi, antifanovi, ovi oni, nisu baš takve kako ima oni predstavljaju, tako da, kao i ono za neke ogrebotine i nešto, mislim, ono je... Da se kažeš kod tvoje reakcije na finalu, ono kada si ušao sukup sa porodicom? Pa nisam ušao sukup, ja sam gledao da budem onako suzdržan, neko drugi bi reagovao burnije i onako baš drugačije. Ja iz poštovanja prvo prema osobi koju volim, nema šanse da ulazim u neku težu onako raspravu, da kažem i da izustim neke reči koje ne bi trebalo da izustim, ali bespotrebno jesu mi uvredili, jesu mi svašta nešto rekli, tako da optužili mi za svašta nešto što nije tačno, ok za reakcije, to mogu da kažu, to što sam stariji od nje, koliko sam stariji, ok, neka kao to bude nešto za što se hvataju, ali ove neke stvari su mi onako baš... bespotrebne. Ne znam. Odricanje su tebe, nego otkućaš vlastog komaraca. Pa ne samo to, mislim, svi ne, ovde ne, u kući... Ne, ona slika je napravljena, videla sam. Ja sam mislila, vi mene pitate za modrice, ono nisu modrice na slici, ono su kanđe. Kao ono su kanđe, kanđe lava, čoveče. Znači, kao da mi je neki tigr ovako izgrbao. Tako da, ja sam to demantovala i mojima, naravno, napolju, zaklala se da mu u životu nije udario uštinu, niti bilo šta, mislim, to su totalne gluposti, tako da, ona slika, ona je neko kome je bilo jako dosadno u životu, napolju, neka osoba je to napravila, ne znam neko jako zao. Da, neka jako zla osoba. Tako da, ništa nisu pomogli mojima time, nego praviš gore i njima i meni i... Pa možda je to i poenta bila, da. Pa da. I ona, tvoja baka je baš burno reagovala, zašto? I ona je rekla da ste se posvađali i pre tvog ulaska, to jest kad si se odselila za Beograd. A, da, da. Pa i tada smo svađali jer se ona nije slagala sa tim da ja pređem, da se preselim tamo, tako da... A zbog čega? Pa nije žal, jednostavno ne sviđa se to. Mislila da će Beograd da te provuta što kao? Moguće i to, i društvo, nije sjedla drugarica sa kojom sam, ništa se do toga nije svidjelo, ali zaista ja ne planiram da se držim, eto, kuća, Kragujevac, moj i šta da radim u nekoj apoteci, oni bi to najviše možda voljeli, da nađem nekog finog gospodina, dobrog, ne znam šta bi oni voljeli, mislim, nije ovo kao što sam rekla na finalu 19. vek, 15. ili šta god, da mama i tata odlučuju, mogu naravno sugerišu, mogu da mi pomognu na lep način, ali da se oni baš toliko, ja kapiram da su oni loše i sve, ali da se baš toliko meše, da baš na onaj način, to kod mene naravno samo može kontraefekat da izazove i da gledam da teram neki inat i to nije dobro ni za to. Rekla si da su te razočarali roditelji, kako nisi imaš obrat, kako on se ne, nisu oni
razočarali generalno, me razočarala njihova reakcija na finalnoj noći, kako mi nisu prišli, razočarala me to što mi nisu poslali haljinu, razočarala me to što su me terali da se pozdravim sa Stani svojim roditeljima, razočarala me to što su pozdravljali sa Urošem, njega su grli, ja sam rekla, ok, mene taj Uroš isti vređao, imala sam situaciju ovdje raznorazne zbog njega, gdje je bilo baš nas briga, mi smo njega podržali, tako da ne sviđa mi se, baš nekako, baš idu protiv mene dosta. Što su se oni pozdravili sa Stanislavom porodicom, kako to komentariš? Pa dobro, imaju pravo, u to se ne mešam, ali bez toga da mene kao kuška, ajde, to tako usiljeno, ja to ne volim. Malo pre malo, oni kažu da bi Ša zamerio tebi to, taj pozdrav. Da sam se ja prva javila, moguće da bi mi zamerio, da su oni meni maknuli, a njima ne vjerujem. To ne, to ne bih zamerio, to sam joj rekao, ali ovo bi bilo, mislim, suludo, jezivo i baš ono kad neko na silu kao, to ti je ono kao kad si mali, mama te tera da jedeš supu, ti ne voliš supu, evo te i terate, jedi, ti jedeš i prospeš ili... A ne želim ništa kao, na silu da radim, da je spontano, prirodno došlo te situacije, naravno da bi svi pozdravili, javili, ali ovo ovako, tu zaista nisam tela, niko me neđe sad se javi, ajde nećemo te zagrlimo, ajde ovo, ajde ono, nekako mi je sve bilo preterano. A šta planirate u budućnosti, mislim sad, nakon Elite, svega, kad malo odmorite? Pa prvo muzika, prvo pesma. Prvo pesma, to je ono što već pokrećem, ono, ja od starta krenem, čim izađem odmah. Da. Duet i onda solo njena pesma, to je, pa ću ja solo. Pa, mislim, o tom potom, ja kažem, meni je u interesu, znači, njeno prvo da izguramo to mi ono, pošto šta ja treba da dokazujem kao sebe nešto, želim njeno da izguramo i to što isto hoće da ide isto za te časove, da, isto pevanja i to je to, tako da hoće sebe da usavrši, što je meni top. I... A šta kažem, Anita, Anjona, šta se dešava sada sa tvojom porodicom kada se sve završilo, da li ste seli onako odvojeno razgovarali? Komentarisala sam malo pre sve okej, okay. Mislim, situacija kao što je bila, otišla sam do njih, vidjet ćemo vremenom, za sada je tako, već sam odgovorila. Izvini, Ša, kako bi reagovao kada bi neka pevačica s kojom ti imaš uspešan hit rekao da je tvoja karijera uništena, ne znam sa... Kad bi rekla da je tvoja karijera uništena zbog realitija i zbog veze sa Mijonom. Mislim, to je jedna pevačica izjavila, kako bi ti reagovao? Ko je to pevačica? Pa ne pojmo, nisam šta. Mija Borisavljević je rekla. Mija Borisavljević? Pa ne znam, mislim, to je jako ružno što kaže, ali nema na čemu. Samo ću reći, nema na čemu. Šta, kako komentarišaš? Vezano za njenu karijeru. Nema kako na čemu. Kako komentarišaš to što i pričaju da... Ako me razumete šta hoću da vam kažem. Nešto si ti njoj učinio u njene karijere? Pa ne znam, mislim, kad je bilo ono... I nemoj da me držiš za reč, lepota, nije jedina. Lepota balkanska, šta smo još ono... Beš imali, kako se zove, bumerang i sve to, ja mislim, da od tog trenutka smo mi i onako krenuli, buknula je njena karijera kako i moja, tako da nema na čemu, ali imaju pravo da komentarišu mene negativno, moja karijera će biti gotova onog trenutka kad ja to budem želeo, a pošto su dušebrižnici svi i komentarišu na taj način, evo vidjet ćemo, ovaj mali nije normalan, lestan bude, vidjet ćemo u narednom periodu, dokle će dogurati Mijona i gdje će Ša biti, tako da opet ću demantovati sve, jer znaš kako, ja nekad u životu onako tvrdoglavo idem, onako baš onako tvrdoglavo sam jako i ljudi kažu ovaj lud, ovaj nije normalan, a na kraju sve dođe na moje, tako da uskoro hitovi. A ne zanima Ivana, me stvarno. Nije ništa vaše pričala. Znam, čuo sam, ali me stvarno gledaj, ne zanima više ni šta će ko da kaže, ni šta će koja bivša da kaže. Svako ima pravo da me komentariš i da preko mene bude u medijima, nije problem. Ša, kako komentarišaš da je Mijona sa tobom zarad njene karijere? Da bi pa ne znam, gledaj, ako će sve ovo kroz što smo prošli i ona i ja i sve to da bi ona zbog karijere, daj. Mislim, ko to kaže, to mi je baš suludo, sumanuto, blesavo, nenormalno, ovo iz čiste ljubavi, tako da, mislim, i da ideš kao da se raspravljaš i sa tvojima i da ne znam šta se kao... Da bi ti kao radila pesmu. Mislim, daj, znaš, ne mogu iskreno, ja znam da je to većina tako priča, to je ovaj Toni, po prvi ukućen, meni to je... Kod mene većina priča da neću ništa napraviti što se tiče karijere baš zbog tebe. Ima i toga, da. Baš mišljenja, meni to govore, na primjer. Ja sam lično bio u Stanovu, da šta je to, gdje je to. Dobro. I uopšte nismo čuli nikakve komentare, više bilo komentara na račun Ša i na račun prekida tvoje veze sa Stanislavom. A ta veza sa Stanislavom me ne zanima, zaista više, tako da to ne zanima što je ko govori o tome. A što se Ša tiče, može govori ko šta želi, ja znam šta je osjećam, šta je i kako je, tako da
za sada je sve to tako super, pa ćemo vidjeti. Ja ću samo reći, izvini, ja ću samo reći da je meni drago da posebni ljudi i veliki ljudi, dobio sam pohvale, mislim, pohvalu koja mi je ono wow i baš znači od jedne ozbiljne i velike osobe, tako da hvala puno. Pa tu sam bio malo pre, tako da mi je ono wow, tako da znam da je sve super, tako da moje ime nikada neće da onako dugo da se pamti, tek ćete vidjeti koja mi je ona što se tiče muzike i svega ostalo. Misliš da bi ona mala biti nova Teodora Čeferović? Ma mi ona može mnogo toga, ne treba se upoređivati. Jedinka za sebe, mislim. Da, ali da će imati veliki uspjeh, evo kao što sam govorio mnoge stvari u koje su sumnjali mnogi, ja evo garantujem da će ona da napravi super priču sa muzikom, tako da ono baš verujem u to, baš. Šta, ti si se razveo, tako gotovo je sve sa Vanjom? Treba ono crkveno to da se reši, da. Mislim, razveden sam ono, razveden, mogu ponovo da se ženim. Da li planirate, da li ti planiraš opet na ludi? Pa gledaj, znaš kako mi pričamo, uopšte se nema zaletanja, nema ničega, lepo nam je, uživamo, super nam je sada. Sve ono što sam pričao ovde, da je napolju totalno drugačije, dešava se tako da mi je ono drago što je stvarno tako, pa polako, znaš, o tom potom uopšte ne pričamo ni o deci, ni o braku, tako da ono, imamo stvari koje trebamo da pozavršamo, muzika je na prvom mestu, to je to, ljubav je tu, tako da Što se zaista desilo na tom rošištu kad si ti razvodio, si pričao sa Vanjom ili nisi? Pa jesam pričao, sve što sam trebao da pričam, ja sam pričao, tako da sam o tome pričao, ne zanima me ta osoba. I gledam, znaš, izlaze mi klipovi kao ovo ono, blati nešto. Ja kažem, nek se blamiraju dalje, šta je laž, šta je istina, ja znam, ona zna, ako će da priča protiv mene, neka priča, evo im sva moguća sloboda. Ako im ja trebam za to da se pojave u medijima, izvolite, kad ste nesposobni drugačije da znaju za vas, onda preko mene izvolite. Mnogi su se očešali o moje ime, tako da neka im. To je sve što će reći, stvarno blamo ono više. Desila se, nesvakidašnja situacija sa tvojima u finalu, sve ste to prešli, znači prebrodila si. Kako vam je sada? Kako su vaši planovi budući, znači konkretno vas dvoje? Gde ćete živjeti? Sve je super što se nas tiče za sad. Živimo kod njega u Zemunu. Tako da, šta još da kažem? Pa ne znam, za sada je sve zaista kako treba i planovi su. Ali bez laže, znaš, ne ono kao... Kao je sve super, kao znaš, da prodajemo maglu, ali stvarno je tako, znaš, ono, nije tenzično. Ja jedino mogu za sebe da kažem da što mi ona kaže, nekako si brz, nekako... Da, sudog ima, da. Takav je napolju. Da, na sto strane. Da, neki klipovi koji su da se iznenadili? E, gledaj, što evo, komentariš. Što nisi imao prilike da vidiš u realitiju, da te zanimalo? E, video sam mnogo toga što nisam imao prilike da vidim ono što je, možda to nije ni u live-u išlo, ono, neki detalji kada ona leži u sobi, kada on stoji na vratima, onako sam gleda levo, desno, gde će, šta će, i dolazi do vrata i pokušava da priča sa njom, ona pokrivena preko glave, onako leži i ne odgovara. To mi je bilo ono, znaš, to mi je onako neki plus kod nje, znaš, njegovo obraćanje van one igre istine. Tako da te neki istine, neki odgovor. Pa dobro, sve to znam. Da sad gledam svaki dete, da. A i znaš šta, rekao sam ono sebi, sve ostavljam nekako ovde, iza nas, rekao sam od onog trenutka kad izađemo, nećemo da polemišemo i da ulazimo u te neke debate i rasprave, jer da se posvađamo bez veze, sve smo ovde izgovorili što treba da se izgovori, krećemo onako mirno. I šta ne treba. Da, i šta treba, bukvalno i šta ne treba. Znači... Šta je sa aferom Prsten, to jest Burme? I ona je nešto izgubila, pa nije, pa zna gde je. Ne, nikad nisam izgubila tu Burmu. Burma je uvijek bila kod mene. Izgubila je negde, u nekim stvarima. Rekla sam da sam tu Burmu stavila u neki neseser, jer sam imala dve kese, dva nesesera. U jednom od ta dva nesesera, ali me bolilo ubo da tražim, da kopam po neseserima. To je taj čuveni krevet. Tako da... Kada sam pogledala, kada sam otišla, setila se, ajde da vidim i to. Nisam kad mi neko kaže da mi daš sad, nego kad sam ja htjela, uradila sam to. Dala Burmu, bacio je on, kad se iznervirao, nešto posveđa sa mnom, pa je našao, pa mi je vratio. Gdje sam ja bacila u jezercu, ovo malo, nisam ono veliko... Malo začur nagradak. Tako da, eto. Ko vrati prsten mi. Koliko ti je bilo teško da je vidiš u Grčanici i da no, se... Gledaj. Pa i dalje, kad mi onako, mislim, izađe neki klip i to, mislim, naš, ono... Jezivo mi je, daj, mislim, ono, znaš, u realitiju sam sa mojom devojkom, a
svadba kao sa bivšim dečkom i to, mislim da svakoj osobi, čak i nekoj najsmerenijoj osobi na svetu bi bilo jezivo, a ne osobi poput mene, koja je onako i previše emotivna. Napolju ti imaš onako izlive pisa, kao što smo videli, ono trčanje... U, još gore, još, šalim se, nemam to. Nemam ovo. Šalim se. Nemam, znaš kako je napolju? Napolju sam ti takav tip da prvo imam muziku. Meni muzika, ja kroz pesme, ono kad sam nervozan, ja kroz pesme onako izbacujem sve i pišem tekstove, slušam muziku, sednem, provozam se, izađem, prozujem, tako da nemam, kad sam limitiran, i plus ljudi pa mi skače ovaj, pa mi dolivaju ulje na vatru, pera, Mika, Žika, Laza za stolom, ja ne mogu, ja gledaj, iskočio bi iz kože svoje, znači skinuo bi se go, bukvalno i trčao bi go. Mislim, ne kažem, figurativno. Ali... Da ti pitam samo, znam da ti možda ta priča i osoba smara, ali da li si možda video vijest da je Taras imao pretučena stranjskog partnera? Nisam video to, niti ulazim u to, u te detalje, veza, brakova i to, neko oni vode računa sami u sebi, ja se u to ne mešam. Kada smo kod društvenih mreža klipova, ono što su izlazili, kada ste videli nešto... Neka priča mi ništa. Ima na TikToku jedan snimak gde ti pevaš Edu Petiću odmah nakon zadruge u kojoj ste učestvovali. Sad sam čekao. Ispao je džentlmen, iako su dole pisali, evo, rekla je ne voli starije, odmah otrčala da mu peva. On je nama otkrio da je on to veče slavio razvod braka, da je došao u kafanu, da nije ni znao da ćeš ti biti tu i da će tebe čašćavati. Ajde, da ćemo biti tvoj. Vidiš neke novi detalje, to mi nije pričala, ali ajde, hvala ti. Sad ti pričam u pevala razvod. Šta ima da pričam o Edisu Fetiću, njemu, mislim. Ne, ja sam otišla sa bendom tamo da radim. Da, i sam je otkrio. Pričat ćemo posle. Otišla sa bendom da radim tamo, dobila poziv od kolega, pristala da odem. U jednom momentu se pojavlja Edo sa nekim prijateljima, gde je rekao, gde si, šta ima, kao pevala sa njegovom drugaru, on mi postraži jednu pesmu, ali nisam ja došla tu zbog Eda. Ne, on je to veče slavio, kada sam je rekao da je otišao ne u kafanu, ne znajući da ćeš ti biti ratna pevačica. Dobro, ali jesi u svojoj sezoni prethodno je rekla da ti jesam. Je Edo video sam to. Jesam to rekla, baš sam bila onako mlada, glupa i pričala i šta treba, mislim i sada pričam šta treba i šta ne treba, ali ajde, nisam... Ti, ma nema šans. Ali, pa da, to je bilo moje mišljenje tada, mislim. Niko me nije pitao za to mišljenje, samo sam rekla, ne znam šta mi je bio, ups, ali Bože moj. A videli smo sve o tvom odnosu sa tvojom porodicom, a kako se slažeš sa Nenadom porodicom? Pa nemam komunikaciju sa njima, ali me pozdravljaju preko njega. Savetuju da se smirimo, da idemo na odmor neki, da će sve biti u redu sa mojima, sve najlepše. Moji su tako. Porodični ručak možda? Vidjet ćemo. Pa ja kažem, što da ne... Da se saberemo mi sa sobom, da, prvo da se raspakujemo i sve, pa ćemo lagano sve. Još Žakovi, ono, treba oprati sa veška, kažem, kad pozavršavamo sve, treba da se složi sve, znači, još ti detalji, neki su nam ostali i posle onako, mir. Ali ono, sve u svemu je lagano. Što sam i očekivao, veruj mi, nakon svega ovoga, malo mira. Da želimo Fige da opstanete i da sve bude kako treba. Hvala. Hvala puno. Hvala.